Vruća sindikalna jesen nekad je bila omiljena fraza srpskih sindikalaca. Posle godina izneverenih obećanja o masovnim protestima, ove jeseni i pored rekordne nezaposlenosti i cena koje svaki dan rastu, predstavnici sindikata ne daju krupne obećanja. Ja više neću najavljivati vruće jeseni jer smo ih do sada bezbroj puta najavili, pa one se nisu realizovale. Već za 29. septembar je početak protesta u Boru. Protesti će se nastaviti u Beogradu i to onog trenutka kada zakon o piju uđe u skupštinsku proceduru. Ja neću govoriti ni o kakvoj vrućoj jeseni jer već to je isprofanisan način priče. Negde oko 14. septembra je predviđen jedan okrugli sto gde će biti pozvana i nauka i struka i sindikati i državni predstavnici kako bismo razgovarali pre svega o zakonu o penzijskom i invalidskom osiguranju, a i o svim drugim problemima koji nas dotiču. Sindikati traže da prosečna penzija ne bude niža od 60% zarade, da tekuće penzije budu usklađene sa kretanjem plata, a da minimalna penzija ne može da bude niža od 25% prosečne zarade. Sindikalcima je neprihvatljivo i produženje radnog veka za žene sa 35 na 38 godina i podizanje starosne granice za odlazak u penziju sa 53 na 58 godina. Srpski sindikalci imali su priliku prethodne nedelje da razgovaraju i sa MMF-om, sa kojim su se samo saglasili da je neophodno uspostaviti socijalni dijalog. Tvrde i da je odmrzavanje plata i penzija zakazano za 1. januar usledilo posle njihovog pritiska. Mi smo insistirali da dođe do odmrzavanja i plata i penzija. O tome smo jako puno govorili i predstavnici, zapravo šef misije, Međunarodnog monetarnog fonda je rekao da on ne vidi u budžetu nikakav prostor, nikakva sredstva, nikomu ih nije pokazao, kako je on rekao, da bi moglo da dođe do odmrzavanja, odnosno kasnije do povećanja plata i penzija. Sindikati nemaju apsolutno razloga da budu zadovoljni. Sve naše primedbe na zakon PIO apsolutno su odbijene. Tako da jedino relativno zadovoljstvo možemo da imamo što nas je uopšte primio MMF. Činjenicu da će se nivo zaposlenosti tek 2020. godine vratiti na one iz 2000. predstavlja za sindikate šansu da se vrate na scenu. Ali ni profesor Zoran Stojiljković ne očekuje vruću jesen. Mislim da je to već lokalna poskočica sa tom vrućom jeseni sindikalnom jer zaposlenih. Nije to realno očekivati ni ove jeseni, ali realno očekivati nešto jako ozbiljne tople godine koje nam sleduju, sigurno 2-3 uvezano za teške pozicije zaposlenih i sindikata, to je za njih biti ili ne biti. Stojiljković ne vidi ništa čudno da sindikati razgovaraju sa MMF-om, jer u razvijenim zemljama to rade već punu deceniju.